ženama bitnije? Da li je bitnije da muškarac ima mišićavost i recimo isturenu vilicu da mu kiša upada kao da je bagerista neki, recimo, da. Ili da ima stihoklepački dar da. Jednog cirana i okruglo renesansno bačko lice? Pa bagerista bolje 100 puta. Mislim, razumeš ti, znaš šta bagerista danas zarađuje, pa to se gradi na sve strane. Neki bački, razumeš ti, neki brada filozof, ću, ću, ću. S jagodom pričam. Da.